Haus su najavi, za drugari su nastavili da glasaju za tri najljubaznije pare u Beloj kući. Marija Kulić dobila reč pa je izrevoltirala mnoge svojim izlaganjem. Prva emocija je Miljana Popović prema Zvezdanu, isto Ana prema Zvezdanu i treća emocija je dokazano izolacija, to su Zvezdanove emocije prema Aleksandri. Postoji još jedna emocija, ali neću da produbljujem konflikt, rekla je Marija pa nastavila. Miljanine, naravno znam koliko je voli i to je dokazuju dobri u zlu. Divna i Marko se drže, verovatno emocije postoje, ali poštovanja tako i tako. Treći par koji će navesti, zanemarimo jednu svađu koju su imali, a do sinu sam smatrala da su najidealniji i nadam se da se takve uvrede kod njih neće ponavljati. Aleksandra mi je mnogo slatka, a Dragić mnogo drag. Da, spojile bih Necu i emocije prema poniju, rekla je Marija.